Meni su uradili sve što su mogli do sada, znate, što još nisu pucali na mene, mislim, ali ko zna, ni to nije isključeno. Mislim da bi to bilo pogrešno i tako dalje, ne verujem baš u takav scenariju. Ja najprej mislim da je ovo bila namera da se uplaše ljudi oko mene, ne toliko da se ja uplašim, jer ne znaju da to baš nije put, ali da se uplaše ljudi oko mene i što je u izvesnom smislu i postiglo svoj cilj. Neki ljudi su se uplašili, tako da je nekima bilo dovoljno to što su meni zapalili automobil da bi iz toga zaključili ovako. Ako njemu mogu, zašto neće meni, bolje da se ja povučem. Eto, to je otprilike kriminalni način razmišljanja i to je meni ovako najteže reći kad se kriminalni način razmišljanja uvuče u političke sukobe ili borbe, onda to jednostavno nije dobro. Kriminalizuje se čitavo društvo. Ja ne vidim koja je onda razlika. Svi postajemo isti.